Боже. E, sačekat ću da se malo više ljudi skupi, pošto želim da vam se obratim, da vam objasnim neke stvari, da se odjavim za sve vezano za zadrugu. Moje reality učešće je završeno i ja apsolutno ne želim više da imam nikakve veze sa zadrugom i sa zadrugarima. Kao što vidite da se ja ne oglašavam poslednjih dana, da ja repostujem samo storije od stranica koje mene podržavaju. Iz toga je naravno iz konteksta izvučeno mnogo stvari. Ono što sam repostovala na storiju vezano za Žanu nisam ja izgovorila, tako da želim da vam samo kažem da me više ništa vezano za zadrugu ne zanima, niti da dajem, niti da objašnjam bilo kakve stvari, da se razumemo.